Power plate. Si probao? Sad sam teo da te pitam, nikad što to nisam vidio. Ja jesam. I? Moram priznati da sam doživala blagi zemljotres u glavi. Šok. Protresete celo. Ali verovatno nisam dobrog instruktora imao. Ja uživam da se masiram, recimo, na power plate-u. Možda si išla na trofaznu struju. Da, ali šta se meni ne dopada? Ono, uopšte imali provodi vreme u kuhinji, ljudi. Ali dobro, viš da voli Ja imam težak zadatak. Sad će Đorđica ti pokaže kakav bre power plate, bre. Imam spremni sad kiše i glavne jela i supice. Mislim, već imam u glavi šta ću da spremam. I jako brzo, pošto je rekla da je to njoj užasno gubljenje vremena. To uopšte nije gubljenje vremena. Ali je interesantno da Bojana već deli savete o zdravoj ishrani. Da. Ali šta sad ako ona pokuša, pošto power plate štedi vreme vežbanja? Znači kao, umjesto sad tipu... Ne, vidiš koliko ona razmišlja o tome. Da jede na power plate-u, to bi trebalo napraviti svetsko takmičenje. Zamisli da jedeš na power plate-u, to supu. Teško. To bi bilo... Ne znam da je to izvodljivo. Jedeš dve... Sergej, tebi bi to uspelo, ja mislim i tebi to uspelo. Bruce Lee može da igra stoni tenis sa onim čakama, čovječe, to s dvojicom Kineza. Kineza, ne znam. Zamisli da neko jede dve supe na power plate-u.